Znam ko sam ja. Ja sam neko ko je stigao na ovaj svet, ko se rodio u nekakvom prostoru i vremenu i ko nije zalutao na Staru planinu, sigurno. Ko sam zaista nemam pojma, ali ono što je meni bilo bitno da kada sam kao ne tako mala došla prvi put ovde, da sam shvatila da sam ja zapravo odavde. Na ovome mestu ulazi se zapravo u gornji visok, a to je potpuno drugčiji svet, svet slobode, svet sunca, svet vode, svet prastarih stena, od kojih su neke stare više od milijardu godina, na kojima su izrasle bezbrojne vrste biljaka, zapravo mogu tačno da kažem nisu bezbrojne, neko je prebrojao da tu ima blizu 2000 biljnih vrsta i sve te biljke između tih
prastarih stena u kojima se kriju i fosili nekih davno, davno izumrlih biljaka i životinja i između ovoga neba zapravo grade naš svet i dalje preko toga i našu svest. Mene uvek iznova oduševi i zatekne to saznanje da je ovde nekada davno bilo more i da je život ovde u stvari bujao mnogo miliona godina pre nego što smo mi se uopšte kao vrsta pojavili. Ovde je krečnjak koji je nataložen od bezbrojnih ljušturica, nekakvih mikroorganizama koji su živeli u toj vodi, a evo ovde je deo nekoga prastaroga puža, verovatno nekoga amonita koji je živeo na dnu i koji je jednostavno posle mulj poklopio i tako se to sve okamenilo, evo ja sam ga sada našla. Ove stene u Rosomačkom grlu su fascinantne, prosto to su u stvari slojevi sedimenata koji su se nataložili u nekakvom ritmičnom poretku, što znači da su se tu ritmično menjali uslovi za život. I onda je život nadirao, povlačio i onda su se napravila ova cela skala ovih divnih i fascinantnih slojeva. I meni je to izuzetno mesto, pogotovo kad vidite kako slojevi života stari milione godina i stotine miliona godina se zapravo su ovde izašle na površinu i kako ih ovaj današnji život ponovo obrasta, savlađuje, znači i pretvara u nešto što daje život za sledeće generacije živoga sveta koje će tek živeti posle nas. Praznik letnjeg Svetog Jovana, odnosno praznik rođenja Svetog Jovana koji se zove i Sveti Jovan Biljober, zapravo je prastari praznik proslave letnjega solsticija. To je trenutak kada sunce u svome pohodu prema severu dostigne krajnju tačku i tu po verovanju narodnom se zadrži tri dana i od radosti zaigra na nebu da bi se posle toga počelo da se povlači nazad prema jugu. U našem narodu se veruje da se u ponoć pred Ivanjdan nebo otvara isto kao pred bogojavljenje i da zato toga dana bilje zadobija posebno jaku isceliteljsku i lekovitu moć i zato je biljober zapravo dan kada se ide u branje lekovitog bilja. Bere se obavezno kantarion. Kantarion, to je njegovo najpoznatiji naziv, ali u našem narodu postoji još dva veoma karakteristična naziva. Jedno je trava Svetoga Jovana ili Svetoga Ivana. Taj naziv zapravo postoji i u drugim evropskim narodima, recimo Englezi i Nemci kantarion takođe zovu travom Svetog Jovana. To znači da je ceo ovaj svet koji je zauzimao prostor Evrope gde kantarion puno raste, zapravo bio svesan da se ova biljka bere i da je baš na dan letnjega solsticija i da je tada posebno lekovita. Kantarion se još i zove bogorodičina trava, što je takođe karakteristično ime jer ukazuje na to da su ipak u našoj tradiciji žene nadležne za kult biljaka. Dok sunce i njegova svetlost oličavaju muški princip stvaranja, zemlja je, što i sam nam jezik govori, ženskoga roda.
I sve što rađa na zemlji takođe je ženskog roda. To su imena mnogih biljaka, a pre svega i sama reč biljka. Ova biljka koja se zove šumska anđelika je po svim svojim atributima ženska biljka. Odlikuje se neverovatno moćnim telom i jakom visokom stablikom koja je šuplja i koja nosi ove cvetove koji se naprosto dramatično raspucavaju u život da bi ga namenili nama, odnosno ženama, i da bi im pomogle takođe u njihovom ciklusu neprestanog stvaranja i rađanja, odnosno obnavljanja života. To je biljka koja je u svim tradicijama, od severnoameričkih indijanaca do azijskih naroda, identifikovana kao posebno ženska biljka. Izuzetno je aromatična i lekovita. Koren od nje se koristi, znači, najčešće kao lek, a njene mlade stabljike i ovi još nerazvijeni cvetovi se kandiraju u šećernom sirupu i služe kao lekovita poslastica. Na ovom terenu je ima izuzetno mnogo. Raste najviše uz vodu i ne bira čak stanište, kako na dubokom zemljištu, tako joj čak i kamen prija. I tom svojom osobinom ona svedoči zapravo snagu života i snagu te ženske volje da se život zaseje svuda gde je to i ole moguće i da se, ako je moguće, produži. Podrazumeva se da ovo divno žuto cveće od koga se spiču ivanjski venci, da se zove ivansko cveće. To je izuzetno lekovita biljka koja leči bubrežne i neke ozbiljne kožne bolesti. Ono što je posebno interesantno da je njen drugi naziv zapravo postelja ili prostirač Device Marije, što nam svedoči da Bogorodica, odnosno neko žensko božanstvo koje je vladalo ovim biljem, znalo tačno šta radi. Postelja zastrvena ovim cvećem najpre veoma lepo miriše, rajski miriše, zatim ne dopušta da se u nju uvuku bilo kakvi nametnici, buve, stenice, grinje i ono sve što nam pravi probleme u gradu. A osim toga, neobično je lekovita, znači spavate i lečite se istovremeno, to je zaista vrhunac. Ove vence su brale devojke najviše, splitale su ih, nosili su se, istina, i u selo da zaštite kuću i stoku od raznih zala, ali omiljeno je bilo da se baca u vodu kao žrtva, odnosno kao prinošenje koje će obezbediti da one toga te jeseni nađu svoga mladoženju i da se udaju. Oj, livado, oj, zelena, što si rano pokošena, pokošena usred gaja, kad najbolje cveće cveta. Toliko je ta pesma kratka, ali je slatka. Ajde, da vidim da se zgrivaš. Jer ubrali trave. Nisam imala vremena. Da, te trave beru. Oko Petrovden. Petrovden je utorak. U toru su do pre 4-5 godina živele ovce. Pastir je umro, ovce su nestale i ostalo je ovo dvorište i za njima tragovi ljudi i životinja.
odmah su se tu naselile biljke, kojih tu naravno nije bilo jer su ih ovce pasle. Najprije su došli kopriva, zelje i maslačak, još neke sitnije biljke. Bilo ih je jako malo. Međutim, vidite, posle 4 do 5 godina kopriva je odradila svoj posao i pojavile su se još neke biljke poput ovoga crnog omana koga ovde kod nas na planini ima i doselile su se pretežno trave i zvončići koje su pretežno livatske biljke i to znači da je kopriva svoj posao čišćenja već obavila i da ovaj tor polako postaje livada. Biljke zaista imaju emocije. Jabuka na livadi Pere Grujinoga bila je bujna i rađala je svake godine sve dok je Pera bio živ. Međutim, kada je čovek iznenada umro i prestao da dolazi na ovu livadu, desilo se nešto čudno, dotle vitalna jabuka sa obiljem plodova je počela da se suši granu po granu. Od toga tada je prošlo 5 godina i ona je sve manja i manja. Ima sve više suvih grana, ima sve manje rodnih i zelenih grana i ja očekujem da će se ona osušiti potpuno za još nekoliko godina. Jednostavno, biljke se vezuju za ljude i kada neki prisni ljudi odu, onda su i biljke spremne da odu za njima. Malina je izuzetno blagotvorna biljka. To je zapravo biljka koja vraća život na mesta gde su opustošene. Karakteristično je za nju da raste na zgarištima i na krčevinama. Gde god imate posečeno drvo ili popaljenu zemlju, tu izraste ovako gusto, izraste mlada malina, obraste i celome tlu vrati život i potom dolaze za njom druge biljke. Kopriva dođe na ostatke ljudi i životinja da pročisti teren, da izvuče suvišan azot iz zemljišta, da ga pročisti, onda kopriva prirodno ode. Na njeno mesto dođu neke druge biljke. Detelina dođe na mesto gde ima malo azota u zemljištu da doda azot i tako to priroda se sama održava i kad bi mi to samo umeli da gledamo posle, što bi bilo divno. Cvet crvene deteline se nekada koristio recimo kao lek protiv raka na dojci pre nego što je neko pronašao hemijske citostatike i onda je cela stvar otišla nizbrdo, ali recimo to je zabeleženo i zna se da se time lečio ili se bar podjednako uspešno kao i danas pokušavalo da se izleči rak na dojci. Ovde u leto tek počinju da se stižu prvi plodovi, nešto što smo u nizi već videli, ovde tek se pojavljuje. Na ovoj livadi koja je dosta visoko i koja se nalazi na krečnjačkoj podlozi raste mnoštvo jagoda. To nisu obične šumske jagode, malo ko je čuo za ove jagode osim pravih znalaca. Ovo je jagoda kitnjača koja raste isključivo na livadama, isključivo pod otvorenim nebom i veoma, veoma su aromatične, mnogo više nego one šumske jagode koje su nam svima dobro poznate. Ovo je vrh brega koji se uzdiže iznad sela i tu je pasla stoka. Ove livade se nikada nisu kosile, znači bile su apsolutno pripadale ovcama od Đurđevdana do Mitrovdana. Ono što je lepo upravo zbog toga, znači ovde ljudi nikada nisu intervenisali u smislu da su donosili neke svoje biljke, da su sejali nešto što im se njima sviđa ili ne. Znači ovde je zapravo carstvo sa moniklog bilja. Ovce su pasle, ali su za sobom ostavljale đubre koje je hranilo ove livade. One su ponovo svake godine iz početka nicale i cvetale hiljadama cvetova. Sada je malo rano, svi ti cvetovi ovde nisu
procvetali, jeste početak jula, ali je ovde ipak dosta visoko. Ali evo ova lepa biljka, ja bih rekla čak veličanstvena biljka koja je rasijana po ovoj livadi i koja je sad upadljiva zato što drugih cvetova nema u velikoj količini, zove se zapravo divizma. To je jedna vrlo cenjena lekovita biljka, sadrži nekakve sastojke koji su jako pogoduju izbacivanju sluzi iz organizma i zapravo se ovi njeni divni žuti cvetovi ovako skupljaju se latice, samo ovi krunični listići, to se suši na suvom vazduhu, samo kada nema kiše na polju može se pravilno sušiti da ne pocrni i posle toga se koristi za čaj. Stražnja čuka ne spada u najviše vrhove Stare planine, ali ovde ima dosta te atmosfere. Da bi se ovde boravilo stalno, to bi značilo da morate se naviknuti čak da se srodite sa stalnim vetrom, pre svega sa žestokim ali kratkotrajnim letnjim žegama, sa vrlo surovim i dugim zimama, sa čestom maglom, mnogo kiše, što zaista ljudima ne prija za stalno. Na ovakve uslove mogle su da se prilagode samo sitnije životinje i naravno biljke. Ono što je lepo, znači negde od stražnje čuke pa dalje prema najvišim vrhovima Stare planine, ovde rastu biljke koje su zapravo ovde nekada davno došle sa ledenim dobima. Znači, taj je bio jedan veliki talas hladnoće koji je spustio led sve negde do 45. uporednika, to znači negde do ovih naših širina, i biljke su se pred tom hladnoćom povlačile na jug. Kada se ta plimski talas hladnoće pomerio unazad, odnosno povukao na sever, onda su i otišle za njim i mnoge biljke, ali na ovakvim mestima kao u Baricama koje ostavi more za sobom kad se povuče, ostale su mnoge biljke koje zapravo danas u velikoj količini raste po tundrama, recimo na Aljasci ili tamo negde u Sibiru. Ovde kad dođete vi ste se u stvari popeli jako daleko na sever negde u tundru na Aljasci. Eto. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Dobar dan, dobro drvo. Ja tebi kolaš, ti meni zdravlje. Bukova šuma je najčešća šuma ovde u ovom kraju Gornjeg Visoka i da je to pravo blago zaista za ovu planinu. Ljudi su oduvek se služili bukom, znači ona im je omogućavala bukvalno egzistenciju ovde, počeo od toga da su od bukovih greda i grana gradili svoje kuće, zatim pravili alatke, kola, sanke kojima su nekada pre nego što je točak došao ovde vukli seno sa grebenova,
A ono što je meni bilo zanimljivo, oni su, to mi je priča koja mi je ostala od moje babe, jeli nekada i bukov list, i to ne zato što nisu imali šta drugo da jedu, nego što je mladi list, verujte mi, veoma, veoma ukusan. I evo da vam kažem odmah jedan recept, znači potpali se vatra, iznad vatre se stavi jedna kamena ploča i onda se ređa red bukovog mladog bukovog lišća, red mladog ovčijeg sira i tako nekoliko puta, i onda kad se to zapeče, navalite, prijatno. Ova bukva je naše porodično blago, u stvari. Naša porodica po majčinoj liniji vodi poreklo odavde i ja sam veoma srećna da mogu da kažem da je ova bukva zapamtila moga čukundedu, a možda i njegove pretke. Zna se sigurno da je čukundeda ovde čuvao koze i da je čukumbaba ovde rađala decu, a zna se da su i kasnije moji pradeda i deda i baba ovde u ovoj šupljini dole koja je nagaravljena u ovoj bukvi za vreme kiše ložili vatru da bi kuvali kačamak kada su dolazili ovde da bi radi poljskih poslova. Ovo drvo je zaista nekakav medijum kroz koji ja komuniciram sa mojim precima. Ne znam, nisam sigurna da se duša nekoga od njih uselila ovde, ali sigurno je da ovo drvo upilo nekakav njihov duh i vrlo je čudno, dobrim delom i preko ovog drveta ja osjećam bliskost sa njima i čak neki put identifikaciju sa nekim precima za koji su mi pričali ljudi da su postojali, koje ja zaista nikada nisam upoznala. Mora biti da su ti ljudi koji zapravo nikada nisu napuštali ovu planinu i koji su ovde provodili svoje najlepše časove, jer svi u selu pričaju da su najlepše i najveselije živeli kada su izlazili leti u pojate van sela radi poljskih radova. Sigurna sam da je ovo drvo kod koga su oni radili, kod koga su se radovali i gde su se i rađali u njegovoj blizini, da ono sve njih pamti i da je sigurno, ako ne pojedinačne duše, nekakav deo njihovih emocija se preselio u ovo drvo koje je na svoj način kao i svo drveće inteligentno i osjećajno i jedno potpuno biće koje zrači. Ono što osjećam nekako u dubini duše i to je ono što ljudi ovde kažu ne može da se ispriča, to je da je ta neka privrženost naša zapravo uzajamna. Kada se popnem na ovu bukvu, osjećam zaista da me ona voli i onda zna da sam ja ovde. Ne samo ja, nego da je cela naša porodica ovde ponikla i da traje zajedno sa njom. Naš rod se zove Đućinci, znači taj rod Đućinaca je oduvek ovde imao zemlju i oduvek je se život njihov letnji odvijao negde u blizini ove bukve. Staro drveće dugo pamti i zaista je izuzetan osjećaj kada se popnete na drvo i kad legnete na neku moćnu, prastaru i debelu granu, da osjetite taj iskon koji vuče iz nekakvih nezamislivih dubina zemlje, koje možete samo da osjetite, a zaista ne i da zamislite racionalno, da je on tu, da je čvrsto ukorenjen i da želi da i mi budemo preko njega ukorenjeni u tlo iz koga smo ponikli. Mislim, ti znaš, ono sad pogledaš, onda tu shvatiš kada ovo gledaš gore kako je drveće u stvari lovac na svetlo. Znaš, kad gledaš od ozdo krošnju, ti vidiš da je ono, znaš, ono skroz rastvorilo lišće, da to nije ošte, znaš, ono haos neki, nego da je to, da oni, svaki list lovi svetlo. I da se te grane tako pružaju i raspoređuju međusobno, da na svaki uvati nešto. Čim grana prestane da bude efikasna u tom lovu na svetlo, ona se suši i otpada. I onda ove gornje preuzimaju. To je nešto što možeš da vidiš kad gledaš u krošnju ležeći na platformi. Ali to nije osjećaj kad ležiš na grani, ti osjetiš svaku ptičicu koja sleti na vrh drveta. Prosto prostruji, zadrhti celo drvo kada ptica na njega sleti. Thank you.
Eto, bravo, vidim jo. Imamo tu merdevine, ali... Ali, sad da ih ne otvorimo po drumu. Odlično si očela, bre.